Hendek. A Hendek su bili najteži momenti koji su proživjeli ashabi poslanik sa osnovom. Po kuranskom slovu. Iz ja'ukum min feukikum, wa min esfele minkum. وإذ بلغت القلوب وإزاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله ظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Kaže kad su vam došli sa svih strana i odozdo i odozgo, kaže kad su vaša srca do ključnih kostiju došli i vaši pogled je razrogačen i ostali. I kaže, Allah, ste svašta pomišljali. Možete li zamisliti, braćo, tog stanja u kome su bili ashabi, da je po njihovim srcama počelo kolati? Kakva su to iskušenja bila? Kaže, to je bio iskušenje veliko bilo za vjernike. I kaže, istinski su uzdrmavani. Ali uzvišeni Allah iskušao brda. Brdo, kada njega natovariš, može podnijeti. Da smo, ne daj Bože, mi koji slučajno bili tu. Kada je rekao Huzejfe, jedan ashab, rekao bi, makud muslima predanje, kaže, ovaj rekao, pristup Huzejfe, kaže, joj, ovaj tabin priča za tabin među ashabima. On sad uči ashabe kako, jeli, kako bi to trebalo sada izgleda. Kaže, ja da sam bio u vrijeme poslanika, ja bi se istinski, kaže Bog. Ja bi bio borac, pričao bi se o meni. Kaže Huzejfe, kaže, ti bi bio, kaže. Kaže, bili smo s poslanikom, sa osrme, kaže, kada je bila bitka na Hendeku. Pa je rekao, kaže, ko će, kaže, ustati i donijeti mi vijesti od neprijatelja, kaže, bit će sa mnom u džennetu ovako. Kao ja, kao ova dva. Kaže, niko se ne javlja. Možeš zamisliti? Kaže, niko se ne javlja. Kaže Huzejfe, kaže, pa sam se počeo u predaji, ima predaja kod imama El Bejheke u njegovom dijelu Delajlun Nubuva. Kaže, pa sam se počeo, kaže, spustati prema zemlji, kaže, da me ne vidi. Lavi slama. Kaže, spustio sam se prema zemlji, kaže, da me ne vidi. Srca do ključnih, ko će srce iskočiti iz prsa, od hala i stanja u kome se muslimani nalaze. Hajde dženneti, hajde samo donesim vijesti, odi pogleda, imaš džennet. Ima li ko dobrovoljno da mimo mene? Naravno, tako, možda kod vas neki sad kola, Boga mi džennet da sam bio, ja ne bi razmišljao. Bez dvojbe ja bi, ruka bi bila gore. Allahu poslaniče, evo me. Ne bi Boga mi bio. Baraš se. Kogod da si, baraš se. Ako nisu lavovi mogli, pa ne mogu ni tigrovi. Nećemo kazi drugačije. Ne mogu ni tigrovi. Kaže, ustani Huzejfe. Ustani, kaže Huzejfe. Kaže, gotovo je, kaže. Sad kad me je prozvao, nema. Pa je otišao dalje, spomnio priču, imate kod muslima u Sahihu, pogledajte u prevodu.